Sada... Aleksandar. Ponovo je reporter u ulozi... Aleksandar. Boys from Banjavučica. Da li je govore to, o imenima. Da li je to možda televizija K3 koja je došla da snimi Banjavučicu i njene prirodne ljepote? Odakle je ta K3? K3... Prnjavor. Opet Prnjavor. Boj, Stine, odlazi, trebaš mi. Ja nisam dozvolila. Nisam dozvolila vožnju. Nisam dozvolila vožnju. Ne, ne. Molim te, vraćaj se na mesto. Ne, ovo je privatni YouTube kanal. Privatni YouTube kanal. Koji je jedini kanal. Ti si baš lupio. I šta rekao smo imenima? Imena, kao imena, Dragan, Saša, Marko, Darko, Jovoj, da? Savoj, Vjekoslav, Predo. To su kao lepa imena. A ženska? Ženska imena su kao Snežana, Đurđević, kao... Nisam tražila prezime, samo ime. Kao Dragana Mirković, kao Svjetlana Cvica Ražnjatović, kao... Jeli? Kao... Ne pada mi nešto. Dosta final. Ja. Odlično. Darko, nastavi sa nabrajanjem. I ženskih imena. I momci, znači, od onoga dana, kada ste devojke čekali, došli ste to bar do imena devojačkih. Znači, da. Sutra već možemo da očekujemo napredak ka razmišljanju o susretu. Da. Polako, ali sigurno napredete. Svakog dana, u svakom pogledu, sve više napredujemo. Da. A ti, rekao, dečko, šta bi ti rekao? Slavko, štimac. Ovo bi rekao. Šta sam ja rekla? To... Ja sam nešto rekla, znači, molim da se... Da, ovo nije to. I to isto će da uđe u to. I to javno, znači. Molim lepo. Možeš samo frizuru tako, e, to možeš da se sređuješ, da poziraš, da... To možeš. I, Milenko, šta reče? Da. Znači, polako napredujemo. Jezda, ti ideš u petak u... Kako reče? Mlječanicu, banju, pa do tad šta bude, bude, a možda će u banji Mlječanici da bude nešto. Bože, a? Da tako... Pazi, bude. Možda te suđenica tamo čeka. Ja se nadam tome. A ti se nadaš? Ja se ti si nadam, sanjao? Nisam sanjao, ali se nadam da ću treći osobu sličnih shvatanja i sličnih pogleda na život i sličnih problema u životu. U Mlječanici? Da. A zašto to tako? Pa on pa volio da svoje probleme uduplira. Da, tako, da, da, da. A zašto ti baš misliš da ćeš baš da na ovom... Da svoje probleme mogu da podijelim sa nekim, sa nekom ženskom osobom koja je mojih shvatanja i koja je mojih problema i nadam se da ću takvu osobu sreći u Mlječanici u banju. Zato si ti išao lekaru da tražiš banju? Da, da, da. Ja, vidiš kako je lukav. To je jedan od razloga. Jel da? Pa znam ja to. To je jedan od razloga, pored svih drugih. A kako si uspeo, doktor, da prevariš da dobiješ taj put u Mlječanici? Tu nema prevari, nema laže, nema prevari. Znači tako. Misliš da je to tvoj sudbinski put? Da. Kažem, nadam se. Ja mislim da od toga nema ništa. Nemoj mi baksuzirati. Nemoj mi baksuzirati. Da ti odmah kažem. Pa mogu reći da se... Bit ću malo optimista, pa ću da imaš 1% šansi. 0,01%. Pa ja, 0,0, naravno. Ali postoji. Pa, postoji zadnja. Kaže, moguće je da nismo sami u svemiru.
A, da, da, da. Pa ja mislim da će prije da najđe van zemlja. Nego, ta u Mlječanici. Da. E, sad smo ti pa to. Stvarno ste pesimisti. Ja nisam, evo, moj brat ne kaže. Ako ja kao optimista to kažem, to je realnost. To je činjenica, fakt. Da ćete reći da... Fakt je činjenica. Fakat. Fakat, znači, šta da ti kažem? Ja sam baš mislio, ne. Moje nešto mi... putovanje, da će to promijeniti moj život i da će to u pozitivnom smislu utisati na moj život, ali ste me razočarali. Ja mislim da se ti samo zanosiš. Ovaj Darko, moj drug, je rekao 1%. Ne, što ste... 0,2. On je baš realan. On je realan. Postojiš, a? Postojiš. Znači, ne mogu već da ne postoji, ali... Ali... Kolika je tolika šansa postoji? Da. Da ćeš da se vratiš. Praznih rupu. Teško. Ja ti želim svu sreću, ali... Hvala. Na tome... Čućemo se ponovo, znači po povratku. Da. Slijedi izveštaj. Da. A nemoj ti... A čekaj, da li u to ulazi i moguća udaja tvoja? Da. Da. Udaja, udaja... Da se ti udaš, da odeš kod neke. Da. To dolazi u obzir. Pa nemoj, pa šta ćemo mi bez tebe, drugara? Da bi treo osobi. Ne, sačkaj, bar do... Da. Pa čekaj, a kako ova trojka, pa kako to da se za pokvari? Da. Dobro, sjeti se, 0,1. Ma, nema od toga ništa. Nema od toga ništa. No dobro, vidjet ćemo. Nastavak slidi. Da. Da. Baš.